Pozdrav svima i dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369. Moje ime je Dragana i nalazim se na Floridi. Ovaj kanal zasnovan je na radu na sebi, glavni fokus ovog kanala ste vi. Šta još da ne zaboravim? Zapratite kanal, hvala svima koji su zapratili, broj se konačno povećava, broj pregleda raste, manje više sve ide po planu i ja sam veoma zahvalna za sve to. Preporučite kanal nekome kome to znači, ko voli ovakav materijal. Stavite like ako vam se sve ovo dopada i to pomaže radu kanala. To je vaš reciprocitet nazad. For everybody speaking English only, there are subtitles. If you click on it, it's gonna show auto translate for either for English or for any other language throughout the world. You can follow Spanish, Turkish, whatever. So today's subject, as I say, I do astrology, I do Reiki, I'm a master Reiki. Sad već mogu da krenem da pričam na srpskom, znači radim astrologiju, Reiki i Quantum Healing od Dolores Cannon. Uz sve to radim i kristaloterapiju, ne za javnost, više za sebe, šamanska učenja, ne znam, ima tu još dosta toga, ali kažem to ne radim javno, to radim privatno. Za sebe i za moje uže prijatelje koji to već znaju uveliko. A za javnost radim za sada, pardon, ovo je isto veče. Isto veče se nastavlja. Astrologija, Reiki, Quantum Healing, Dolores Cannon. Večeras je moja omiljena tema, zato što ja imam tu poziciju Saturna u blizancima u 12. polju. I to najvjerojatnije prepisujem tu, nema gde drugde. Pardon, ali u pitanju je rad sa kristalima. Kad kažemo kristali, to su oni čuveni kamenčići danas u New Age-u, tek još više, u stvari najviše promovisani do danas od New Age-a. On je napravio ekspanziju kristala. I kako ti kristali rade? Prvo, šta su kristali? Da li u to treba verovati? Kako to verovati? Znači, da li vi verujete u njih ili oni u vas? I kako se to radi s kristalima, između ostalog, kada se radi? Ako krenemo od početka da sve što postoji, rekli smo da smo došli ovde mi, došli smo kao ljudi sa jednom svešću, znači kao čovečanstvo, da nosimo jedan isti pečat, jedan isti karmički problem, uglavnom da je jedan izlaz sa planete Zemlje za sve nas, da smo ovde došli da naučimo slične, da ne kažem iste lekcije. Onda isto tako sve što je došlo na planetu Zemlju je došlo ili da služi tom procesu, znači sama majka Zemlja koja je naš najveći domaćin, pardon, između ostalog i sve naravno što ona nosi, sve svoje blagodeti, znači ono vodu, ne znam, podzemnu vodu koja otapa sa planina, ceo taj proces prirodni, sneg, otapanje da bi došli do te vode, biljke, znači ceo ciklus planetarni, znači kada je planeta Zemlja jeste živo biće, ali i kada je u svom zdravom ciklusu, znači kada recimo ne zamrzava totalno, možete pogledati Milutin Milanković procesi, kada planeta Zemlja se skroz zamrzne, upala sam nešto da gledam šta je, nisam navikla na zvuke. Onda, kako bi rekla, to je više neko kao stanje spavanja ili čega god. Ovde pričamo, znači, kada priroda buja i kada mi imamo benefit od te prirode, sve zajedno. U današnjem svetu u kome mi živimo, vidimo da je sve savršeno poremećeno, nažalost, da mi se nalazimo u jednom nizlaznom, nazovite ga Kali Juga, kako god je vama lakše, znači jednom nizlaznom periodu. I to su normalni periodi, to su normalni ciklusi, to je normalno da danas vama bude super jedan dan, da vam drugi dan bude drugačije. To su normalni procesi i kroz te procese idemo i prolazimo između ostalog. Tako i ovo. Zajedno planeta Zemlja sa nama trenutno jeste, znači mi uslovljamo isto taj deo
gde je proces nizlazni, silazni i gde će udariti svoje dno, znači ići, doći do svog dna i onda kad dođe do svog dna, onda će da penje jednostavno gore. Sa te jedne tačke mi smo dobili sve. Dobili ste prirodu da se služite s njom, dobili ste drvo koje nažalost posečete pa napravite svoj dom. Dobili ste, ne znam, sve moguće iz prirode, na prvom mjestu hranu, ako ćemo tako, koju jedete, koju koristite, pa onda posle pravite i zimnicu i tako dalje. Znači, vi ste iz prirode dobili sve. U jednom tom trenutku kad je krenulo da se kopa, pošto uglavnom većinski kristali dolaze iz zemlje, kada je krenula ta obrada, onda su ljudi nailazili, odnosno nalazili jedan po jedan taj kristal. I svi znamo da su neki kristali dobili na ogromnoj vrednosti i na ogromnoj važnosti. Znamo da svaka bitnija stvar, krenuši od raznih kruna, od raznog ordenja, od vereničkog prstena, znači veoma bitne stvari imaju komponentu kristala. Isto tako ćete vidjeti u Bibliji kada opisuje New Jerusalem, u Novom testamentu kada se opisuje Novi Jerusalim, isto se opisuje da će biti sagrađen od određenih karnelijan, mislim i ne znam kojih, ako imate negde pri ruci Bibliju, stvarno ne mogu setim kojih, ali i bit će, isto je opisano da će biti sastavljeno od određenih kristala. Tako da ako pogledate samo te neke male stvarčice, jednostavno vidjet ćete da oni imaju neku ulogu. Znači to je, neko će reći pa to je obično kamenje, obično, mislim i dalje, kako bih rekla, odvaljen od neke stene ili od nekog komada, određeni kamen, i kako to može da utiče na bilo šta ili mi na njega ili on na nas, jednostavno nekim ljudima nije jasno, ja to savršeno poštujem i podržavam, ali u ovom videu ćemo pokušati da objasnimo kako mi radimo u saradnji. Znači, više bi stavila kristale kao oruđe, ne nešto bitna komponenta da može da promeni vaš život ili da vi možete nešto da menjate putem kristala. Ja sam veliki pobornik rada sa kristalima, ne znam koje mogu da primeti, imam tonu kristala inače u svojoj kolekciji. I imam neke jako lepe, retke primere, imam ručni rad, ne znam, klesano, imam moj omiljeni koji sam nosila možda par puta ovde, Serafinite od mongolskih šamana, i to smatram jedan od najvrednijih duhovno-energetskog komada kristala koji imam. Ne samo što je Serafinite, nego što je rađen i od šamana mongolskih, iz Mongolije sam dobila taj komad nakita. Ja sam ranije nosila to, baš sam sa nekim zavjetlavala, ranije sam nosila te isto male kristalčiće, te novčanik, te u džep, te ovde, te tamo, te vamo. I onda sam shvatila da to neće tako moći da zaista opstaje i krenula sam da ih stavljam u nakit. Znači, krenula sam da kupujem nakit koji ima u sebi te kristale i tako su, na taj način sam u stvari, jedini razlog zašto sam ja maltene postala kolekcionar nakita, ko me zna me, jeste zbog tih kristala, zato što sam želela u svakom trenutku, svaki mi se tražio i ja sam ga tako kroz taj nakit jednostavno nosila i dan danas nosim i to je jedino značenje meni u trenutku tog nakita, samo zato što on u sebi većinski 98% mog nakita ima u sebi neki kristal, odnosno neki kamen. Tako da eto, znači, ako nam je priroda, planeta Zemlja dala i Bog, Otac sa njom tu neku predispoziciju da koristimo, ne znam, da berete hranu sa drveta, da okopavate, da što god, isto tako je, kažem, dala kristale. Kako oni idu podelu? Znači, oni idu podelu, kao što vidite, priroda je nešto savršeno, ono prosto je nešto nezamislivo savršeno. Kada vi stavite pod mikroskop konfiguraciju svakog tog kristala, kako to izgleda, ili samo kad gledate neke po njihovoj boji, po njihovom intenzitetu i tako dalje, po njihovom sjaju, po njihovoj protočnosti, svega, oni po tom dobijaju svoj kvalitet. Zašto je dijamant? Rekli smo,
običan CO2 dobio toliko na vrednosti, jeste zbog svoje ezoterijske vrednosti i ništa više. Znači, jedan običan takav sastav ne može nikada da bude vredan. Zašto je dobio? Dobio jedino tim načinom, znamo da je dijamant i dalje još uvijek na tržištu. Iako drugih, recimo, rubini ili onaj plavi safir ili emerald mogu da budu mnogo bolji i mnogo skuplji, dijamant i dalje drži najveću cenu. Znamo da se i kopa čuveni krvavi dijamant, to ćemo isto posle da raščlanimo. Zašto su prvo mu dali vrednost pa su mu onda nalepili taj krvavi dijamant. Jednostavno zato što on u svojoj strukturi sunce, Boga, svetlo najbolje provodi. Znači, po toj ezoterijskoj vrednosti i ništa više. Znači, jeste da kada ga vi stavite na svetlo, on cakli onako, ali nije samo što cakli, što je taj sjaj tako nedokučiv. Ima tu više komponenti. Znači, jedna komponenta ezoterijska jeste sunce, Bog, znači svetlo, život naše, najbitnije, ovde na planeti Zemlji samo. I kada, kao kroz kapljicu kiše, kada prođe sunce i vi dobijete ray, dobijete dugine boje. Tako identično isto kroz dijamant, kada se provede svetlo, je nekad u okeanu, kada se stavi zaista pod vodom, taj dijamant sa tim svetlom je nešto priceless, znači taj sjaj je zaista besprekoran. Zbog toga je on dobio, znači zato što on podržava podjednako svih 7 energetskih centara između ostalog i podjednako baca sjaj i ima tu jačinu i ima tu lepotu u tome. I ja sam uvela u jednom trenutku rada na svojim severnim i južnim čvorima, uvela sam da nosim dijamant kao simboliku da koliko god duša nisko padne u mulj, jednostavno uvek nikada ne može da izgubi svoj sjaj i da sija. Znači, to je meni simbolika tog dijamanta. Inače, u vrednosti kao što on jeste, meni je jednak sa da li pahuljem snega ili kapi kiše, zato što je simbolika ista i kiša i pahulja snega istu protočnost imaju u odnosu na sunčeve zrake. Isti ray dobijamo od 7 ray. I onda znamo da se najveći dijamant nalazi u kraljećinoj kruni, da je to uzet iz Indije i tako dalje. Indija ima jako lepo nalazište dijamanata. Zašto su posle rekli da on se kopa i kopaju ga ljudi za minimalne pare i u jako lošim uslovima, nehumanim uslovima, a ovamo se preprodaje, ne znam, kroz Antwerp i dalje na tržište za jako abnormalno veliku cenu. I na osnovu toga je on dobio samo i ništa više. Ali nemojte da vas to sputa da vi kupite taj dijamant ako zaista ste došli do te prekretnice u svom životu da želite da nosite dijamant, pogotovo žene, zato što je sunce simbol muškog, odnosno solarni princip i tako dalje. Zato se i dobija verenički prsten između ostalog, kako bi rekla, baš u toj simbolici tada i jednostavno vrednost, znači da vi zaista kada toj ženi koju toliko volite u tom trenutku poklonite dijamant, znači ona se time razlikuje od prethodnih, ne znam, žena, devojaka, whatever, u vašem životu, ona je zaslužila, znači vi njoj dajete sav taj sjaj i dajete joj tu vrednost. Prvo zbog same konfiguracije kristala, drugo zbog protočnosti tog sunca, znači solarnog muškog koncepta kroz tih 7 čakranih sistema. Ako idemo i po tom čakranom delu. Tako da manje više od kako je čoveka, mi znamo da se koriste određeni rekviziti, između ostalog i ovi kristali u raznim ritualima. Sveštenik u crkvi ima isto krst, pa ima u sredini ili neki plavi safir ili ima neki zeleni smaragd, znači jako puno sveštenika. Znamo da je onaj štaf, onaj što sveštenik nosi, ne mogu na našem jeziku da se setim, isto ima je čaša, isto onaj pehar iz kog se pije vino i tako dalje, su isto uvek ukršeni tim dragim i poludragim kamenjem. Znači, uloga tih kristala, od kako znamo za sebe,
i prisutna je svuda i kako bi rekla, znači uvek je čovjek nalazio neku poveznicu tu. Pošto su kristali isto na svojoj određenoj frekvenciji, svaki kristal vibrira određenom frekvencijom na prvom mestu, a onda je od prirode dobio i boju, da li je zbog zemlje u kojoj se nalazi, da li je se mešao sa gvožđem ili kako god, dobija te ostale komponente ili druge boje, bude prošaran i na osnovu toga, znači frekvencije kristala, svaki kristal ima svoju frekvenciju i plus boja kristala, mi ga tako odabiramo za rad. Recimo kad se radi sa kristalima u Reiki ili bilo gde, ili uopšte kad se podržava određeni energetski centar, može po energetskim centrima da se radi, može da se radi po intuiciji, koji vam kristal fali, znači u dosta stvari se koristi kristali. Da pojačavaju, jednostavno da pojačavaju trenutni sklop, znači šta god vi radite u tom trenutku. Dobri su za čišćenje, recimo, sad ja mogu imati tu jako puno kristala, to bi mi trebalo ne znam koliko videa samo da ulazim, kažem, kao i za astrologiju, nemoguće pokriti sve, jer moj kanal pokušava sve obuhvatno nekako malo da, tako i ovo sa kristalima, nemoguće ući u svaki kristal pa odraditi njegove atribute i smisao i tako dalje. Da je ovo sada live, pitala bi vas koji ste preko puta, koji da obradimo ili eto možemo neki da pomenemo. Ja sam uzela dijamant jer on je u budizmu isto predstavljen. Isto tako da duša koja je došla ovde u ovu zemlju, znači u ovu ravan ovde trenutno i telo zajedno sa dušom, jednostavno smo mi kao taj sirov dijamant koji se brusi i u budizmu se isto kaže da kada prinesemo dušu nazad Bogu, odnosno kreatoru, mi treba da budemo tako da isijamo to svetlo, da isijamo tu čistotu i čistinu onoga što mi zaista jesmo, znači to svetlo koje mi jesmo, svetlo iz cele te priče, tako da taj isto neki rad tu podržava kada je dijamant u pitanju. I rekla sam da on ima tu čvrstinu, dosta je čvrst, znači ne može tako lako da mu se nešto desi, ne može lako da se okrnji ili da se lako, kako bi rekla, uništi, dosta ima tu po toj skali, ima svoju tvrdoću. I između ostalog je simbolika da koliko god padne u blato, koliko god ne zna šta da mu se desi, da se nađe kod pogrešnih ljudi u trenutku sve, da jednostavno dijamant je dijamant. Isto tako ću reći, znači on ima već i metaforičku, ne samo ezoterijsku, nego i metaforičku priču, da, to je moja omiljena, već sam im pričala dosta puta, koja ne zna, ovi koji su došli ne znaju, da po toj nekoj, kako bi rekla, nekoj pričici ide čovek prašnjim putem i gleda ovako i suviše visoko i pravo i ne vidi ništa, naravno. Drugi čovek ide za njim istim puteljkom, prašnjim negde ko zna gde i prolazi istim tim putem i nešto malo se cakli, on to kaže, ma šta ima ovde da se cakli i prođe dalje. Treći čovek ide za njima i istim putem i vidi to isto, cakli se, podigne ga, ovako pogleda, kaže, ma, baš će se u ovoj pustinji naći nešto vredno i to baci odmah tu. Četvrti čovek ide za njima i istim putem i vidi to isto, sagne se to, dohvati, znači već smo tu oborili ego, saginjanje celone priče i pogleda i kaže, o Bože, ovo je najvredniji i najlepši komad dijamanta koji sam ikada u svom životu video. Znači za prave vrednosti, za isijanje duše, za to brušenje naše duše, ono što prolazimo, iskustvo u ovom životu i probleme i sve ostalo je jako bitno, znači taj dijamant između ostalog. Simbolika samog tog dijamanta, jer se i mi tako, najskuplji bi bio plavi dijamant, znači plavi dijamant bi bio onaj koji jednostavno, pošto jako teško se on brusi da se dobije samo jedna boja, mislim da žuti ide dosta u prodaju i plavi, da je plavi najskuplji i da je najređi, ide po karatu, ide po svačemu njegov kvalitet. Tako i ostalo kamenje, zalepila sam se za dijamant jer mi tako prija. Tako da taj plavi dijamant najskuplji. Plavi, nije on plavi, niti je obojen, nego kada se brusi, kada se seče i kada se, kako se kaže to na našem, kada se jednostavno brusi, neka bude brusi, ima i druga reč, dobije se samo ta plava nijansa. Rekli smo da on ima svih 7, ima crvenu, ima naranđastu, ima zelenu, ima žutu
Znači plava se dobije najviše iz njega i to je najteže uraditi plavu zato što je onda automatski plavije i najskuplji. Svo ostalo, ne znam, rose kvarc, ametist, jako puno kristala ima. Svaki ima svoju frekvenciju i svaki, možemo dođemo malo u priču, znači svaki kada se kupi, gde god da se kupi, vaše je da ga očistite po, ne znam, neki da ne kažem pravilima, ali da se očisti onako kako treba ili neki kristali ne vole vodu, neki se čiste dimom samo, neki se čiste samo vašom energijom, neki se čiste pod vodom. Znači svaki kristal bi trebao da se očisti na prvom mestu i onda da se nameni, znači da se očiste sve te energije koje usput pokupi, jer oni isto mogu da pokupe energije tekako. Znači od tog trenutka gde je iskopan tamo negde ko zna u Brazilu, dok nije došao u vaše ruke, da ga očistite od svih tih energija koje su prošle usput i da ga pripremite za sebe, znači za neko ko će da radi sa njime i ko će da se našteluje, kako bi rekla, isto frekvenciji sa time. Kada to završite, onda kreće rad sa tim kristalom. Opet kažem šta vam u trenutku treba. Najbolje kako izabrati kristal ako baš želite i mislite da trebate, odete u tom trenutku u tu prodavnicu ili bilo gde i koji vas najviše privuče u tom trenutku, taj vam najviše treba ili vam zaista treba ili da potvrdi taj proces koji se u vama tog trenutka jednostavno dešava. Tako da jedno od ta dva je uvek prisutno. I oni bi opet trebali dosta da se čiste s vremena na vreme. Neki ljudi ih pune na pun mesec ili ih čiste na pun mesec, pa ih pune na mlad ili obrnuto. Znači možete, zavisi se, opet kažem, od kristala, ne aplicira za svakog isto. Najbolji čistač po meni, jer sam ja probala dosta, i čuvar od te, ako ćete tako, negativne energije, jeste selenit. Selenit. On je onako prošarano beli. Ja mislim da ga čak negdje imam, ja ga stalno nosim sa sobom. Selenit je u stvari najbolji i za otpuštanje moj omiljeni, pošto je to baza, znači jedini su više visoko, drugi je niže. Evo mogu i da prikažem svoj, znači ja ga uvek imam sa sobom zato što se pokazao najboljim čistačem je selenit. Znači selenit, ovo je malo parčence za tašnu, a možete ga, ima tu i veće poluge, mogu sledeći put. I ono što ja nosim isto je Black Jet. Meni taj najviše prija i on je savršen za otpuštanje. Crni jet, Black Jet, izgleda kao onyx, nije kao onyx. Veoma je brittle, veoma se lomi, krhki je, lomljiv je, ali je dobar za čišćenje i za otpuštanje. Znači sve što treba da se otpusti, jednostavno tako sam se ja konektovala za Black Jet, ali za selenit. Znači sve što trebate da otpustite od vas, to je definitivno taj Black Jet. A sve ostalo je, selenit je dobar za svakoga, znači da ga držite negde kod vrata. On se nikako ne da očistiti vodom, on ne voli vodu, ali ga možete očistiti solju ili vazduhom, odnosno dimom ga možete itekako dobro očistiti. Ne znam šta, ovo je Canary Citrin, ovde imam, sad gledam po sebi, perla, ja volim perlu, ja sam rak u pozmaku, ovo je Tanzanite, recimo, tako da ja sam dosta, kažem, tim kristalima uvek bila, kako znam za sebe. Jednostavno mi prija, dokle mi prija i kažem, ne oslanjam se da to sada znate, isto tako, znači kristali ne mogu da promene vaš život, da sad uzmete neki kamenčić tamo i da očekujete neka čuda, mislim, to je prosto nemoguće, tako da ti kristali ne mogu to isto da promene, ne radi se to tako, ono uglavnom podržava određenu energiju i kažem, svuda jednostavno možete u svakom sektoru da koristite i za sve. Dosta puta sam rekla, ovo sad mogu samo i da ponovim, vodu kada pijem, znači ne pijem iz plastične, nažalost danas je svuda zastupljena ta plastična flaša, nema nigde izvora da se ta voda sipa, ali ja moju vodu sipam u staklenu i onda uvek imam dole kristal, onaj običan kvarc i tako pijem vodu i s vremena na vreme naravno očistim taj kvarc i manje više to je to. Zato što mislim da taj kvarc isto pomaže da neutrališe sve te energije koje ne treba da su, ako je nešto dodavano, tako napravim program za taj kvarc kada ga stavim u vodu, da otpusti sve ono što je dodato i jednostavno da bude samo frekvencija te vode po njenom prirodnom sastavu koji jeste.
Tako da ima jako, jako puno, ne znam, ono prosto toliko ima da ne može da mi na pamet padne. Dobri su isto za poklon kristali, ako nekome kupujete, između ostalog. Svaki je povezan naravno sa energetskim centrom, uglavnom po boji ili po onome za šta je predviđen, šta se radi sa tim kristalom, po tome se isto gleda. Tako da ima jako puno, možda ćemo napraviti još jedan video, možda ovo samo prvi uvod, čisto da znate malkice o kristalima. Eto, toliko od mene, zapratite kanal, stavite like, radite što god znate. Vidimo se u sledećem live-u, hvala svima na praćenju.